Jebote, Bog, daj nešto i za mene. Jebote, Bog. Sivo nebo, Bog te jebo. Boga mi, bilo je lepo. Ne. Mada, bilo je lepo. Da. Kunem se Bogom. Ne. Garantujem ti. Da. Je ti Boga. Ljudi, mi stalno, konstantno kršimo treću Božju zapovest. Da uzimamo Gospoda našeg uzalud. Njegovo ime uzimamo uzalud. I to kroz neke najjeftinije stvari. Da je psujemo Boga. Da se kunemo u Boga. I tako lako koristimo reč Bog. Bog je nešto najsvetije, nešto najlepše, nešto najuzvišenije i hrišćani to koriste kao neku uzrečicu da mogu da psuju, da mogu da garantuju na Boga kroz neke svoje laži, kroz neke svoje svakodnevne stvari. Bog je najsvetija stvar koja postoji i Bog ne sme da se smejava i ne sme njegovo ime da se koristi uzalud.